Podnete krivične prijeve protiv Violete Kantić iz Beograda, koja se lažno predstavljala kao advokat, fatalna plavuša, maznula milione, jedne novine, druge kažu, evo, ona kaže, da vide ljudi. Lagala da je Vučićeva i Dačićeva koleginica Boban Jovanović, preduzetnik iz Ćuprije, tvrdi da je žrtva lažne advokatice. Boban je ovdje jutra sa nama. Pa svašta nešto. Dobar dan, prvo je. A kako je ti ljudi nasedu na plavušu? Da, da. Mislim, ja sam prvi nasao. Čekaj, ma ona ne izgleda kao advokatica. Ona više izgleda kao učesnik realitija, više kao... Pa ona je bila u nekom realitiju ovdje, koliko sam saznao, vidio sam njenu fotografiju na Facebooku, da je bila u realitiju nekom kod vas. Čekaj, ti si vjerovao da je ona advokatica? Čekaj, možemo od početka. Što je vama trebao advokat? I vi ste, vama nema veze, nije važno zašto. Vama je trebao advokat i vi ste dobili nju kao advokat. Ne, nije baš bilo tako. Moram da budem otvoren. Evo, ti si on ovdje zagrljen. Da. To je kao idila. Znate kako, ja sam gledao njeno gostovanje na vašoj televiziji pre neki dan. Ja sam shvatio da je ona emotivno povređena žena. Jer je rekla kako smo mi bili u vezi i da sam ja nju ostavio. I sad, zato što sam ju ostavio, ja se svetim i sve sam ovo izmislio. Znači, ostavljeni se svete. Evo, ovdje ste kao golubčići. Tako, i to nas je slikao Martin Latke iz Češke, vlasnik firme, za koju nam se ona predstavila kao advokat kancelarije Tapušković. I ovo mi je poslao Martin, da je ona podnela opomenu pred utuženje za neku tamo firmu iz Jagodine. I da se ona, znači, predstavila kao, za sve potrebne informacije, kontaktirajte advokatsku kancelariju Tapušković, Mileševska 19/5 ili na mail adresu advvioletakatić@gmail.com. Ali ona je u advokatskoj komori od 2014. godine. To kaže ta legitimacija. Kaže. A je to lažna legitimacija? Tako je. Ja sam saznao od Dušana Trifunovića, koga vi znate, da je on proverio advokatskoj komori da ona nije advokat. Ona je njega zastupala u nekom sporu sa PKB-om i ona je došla u Ćupriju, čak se i predstavila kao advokatica Predraga Rankovića, vlasnika ove televizije. I kaže da je Vučić bio dobar student na pravnom fakultetu, hvalila se da zna Ivicu Dačić i da je bila njegova koleginica na studijama. To je pričala i meni i mnogim drugim. Čekaj, u kom sporu ona tebe zastupala? Ja sam prijatelj i predstavnik jednog Čeha koji je inače bio pukovnik UMNIK-a na Kosovu i koji je, kad je Češka priznala nezavisnost Kosova i cepao svoj diplomatski pasoš u znak protesta, jer je volio Srbiju i voli Srbiju. I radi sa Srbima čovjek godinama, neki biznis. Mi smo prijatelji i on je mene imenovao za svog predstavnika u Srbiji, za neki biznis. I trebao nam je advokat. Martin je došao iz Češke, ona se njemu predstavila kao advokat. Međutim, pukovnik UMNIK-a je malo imao njuh, pa je tražio da fotografiše legitimaciju i priznanicu kada mu je dao. Tebi je bilo dovoljno što je ovakva plavuša, to je legitimacija. Ja sam se s njom vidio, znači kao muškarac i žena. Čekaj, vi ste bili u vezi. To za mene nije bila veza, ona je to shvatila da je veza i ona je emotivno povređena žena. Ja se njoj javno pred kamerama izvinjavam što sam ja emotivno povređio. Ona je to doživjela kao vezu. Ali gde su pare? To ćemo na sudu da rešavamo. Ja nisam došao minu da pljujem. Te koja je uzela. Koliko je uzela pare? Uzela 82.000 dinara za što je dala priznanicu. A dobro, ona je naplatila svoje usluge advokatske. Ali nije advokat. Pa kako ja, vidite. Pa što ima veda, ko si ti verovo da je advokat? Jeste, pa bože moj. Je li ona uradila posao? Ne, ne. I ona je... Znači, vi zapravo uložete žalbu na njen rad. Ma kako, nije to žalba, ovo je skandal. Ljubav za ljubav, posao za posao. Služba je služba, družba je družba. Znači, ona se predstavila lažno, da je advokat i da zastupa kancelariju Tapuškovića. Dobro, ona je lažna plavuša. Ona je prava plavuša, ne znam sada li se farma, ali to je nje. Ali Tapušković se oglasio da on nju zna od 2017. kad je bila uhapšena za pokušaj prevare od 200.000 evra. Znači, ja je znam od prošle godine, Tapušković za 3 godine i zna, to je izjavio za novine, da je on srećen na tim suđenjima gde je ona prvo optužena u predmetu za pokušaj da podigne falsifikovanim dokumentima 200.000 evra. Dobro, hajmo sad ovako, za kratko, za kraj, jeste li vi nju tužili? Ja sam nju prijavio i sada se objedinjuje. Mnogo žrtava se javlja i objedinjuje. Vidimo se vrlo brzo da nastavimo. Moramo da raščivijamo ovo. Da li bi ti sjom nastupao na televiziji? Možete zajedno da jedan na jedan? Osim bez advokata više nikad. Pa evo mi ćemo biti, a Marić je najbolji advokat. Ona je smislila takvu priču koja je bolja od filma Catch Me If You Can. Mi vas pozivamo da u našem prisustvu...
Doći je advokat. Koliko sutra? Hvala. Doći je advokat nekada. Svi će doći. Može da... Imamo i advokata. Ja moram da konsultujem advokata, ali ja sve što kažem, stojim iza toga, imam dokaze. Evo, doći je sa advokata. Sve ćemo to proveriti. Zanimljiva je priča. Hvala lepo. Mislim, nije vama zanimljiva, pošto smo u problemu, ali... Pa mislim, mi smo žrtve, ali mnogo ih ima. Hvala. Nastavljamo dalje.